Kako mi vam pitaj. Kad ima pusti. Ovo je polje. Da nanesem. Molim vas. Jel sve crno bilo ili se vidi? Bilo crno samo do oka došlo. Kada je do oka došlo, onda je si vidio. A znaš kako se tu lijepo vidi ti iza se tamo? Ne može. Sad se ja. On? Ja da maš. On? Njemu? Malo na nije. Kaj je tu skup mašice pa nije?